Zdravo, zdravo, dragi moji, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Vi znate da ja za vas uvijek imam sveže informacije, a ovoga puta nekome je tužna informacija, nekome šokantna. Halil Ibrahim Džejhan i Sila Turkoglu prestali su da prate jedno drugo na društvenoj mreži Instagram. Mnogo se pričalo o njihovoj vezi, da možda upravo i to što su oni raskinuli, nešto se veliko desilo. Sila Turkoglu je napustila seriju Emanet, mada ništa od toga nije potvrđeno, ali se šuška. Isto tako priča se da je Halil Ibrahim Džejhan na nagovor Nazmin raznorazne stvari pričao Sili i stao u odbranu Karamel Japim, ali ne i nje, i zbog toga je leteo sa Instagrama Sile Turkoglu, a onda je on nju otpretio. Raznorazni dešavanja su se dogodila i raznorazni skandali su se desili. Niko ne može da veruje da Sila Turkoglu je napustila seriju Emanet na ovakav način. Ima oni koji komentarišu da je trebala da se i pojavi na dodjeli nagrade, ali to nije učinila iz sebi poznatih razloga. Raznoraznih je teorija, a drama, kažu neki, tek je počela.